nalazimo se u osnovnoj školi Rasko Nemanjić Sveti Sava. Došli smo da posjetimo učenike četvrtog razreda na času aeronauke da pogledamo kako se oni spremaju za predstojeći uskršnji praznik. Naravno, izvolite, dobro nam došli. Hvala, bolje vas našli. Ajde, deco, molitva pre učenja. Za početak. Sve blagi Gospode, pošalji nam blagodat Tvoga svetoga duha, da osnaži naše duhovne sile, da zato je važno prekrštivati se. Naravno. E
sada da vidimo šta se dogodilo na Veliki petak. To će Ana da nam kaže. Na Veliki petak Hrist je raspet, bio je mučen, bijen i šiban, a sve to zbog nas ljudi i zbog našeg spasenja. Bio je raspet na krstu sa dva razbojnika, pa su ga tako izjednačili sa zločincem. E, da čujemo, a koja je razlika između prvog i drugog razbojnika? Evo Luka će da nam kako. Prvi razbojnik se rugao Hristu i pitao gde je sada njegov Bog da ga spase. A drugi razbojnik se pokajao i rekao: Hristo, sjeti me se, Gospode, kada dođeš u carstvo svoje. Gospod je rekao da će ubrzo biti s njim u raju. Iz ovoga vidimo da nikad nije kasno. A recite mi ovako, hoće da mi kaže, kako se zove mesto gde je Hristos raspet? Petra, ja. To mesto se zove Golgota. A kako se zove čovek koji je pomogao Gospodu Isusu Hristu da ponese krst? Reci, Nataša. Zove se Simon iz Kirine. Simon iz Kirine ili Simon Kirinejac. Pošto je Hristos bio položen u novi grob, usečen u kamenu, kako nas Evanđelje uči, treba nam neko da nam kaže šta je to bilo, šta se desilo rano ujutru u nedelju. Reci, pa evo. Rano ujutru žene mironosice su došle do groba gde je Hristos bio položen. Htjela su da njegovo telo pomažu mirisima, jer je to bio običaj u jevrskom narodu. Videli su prazan grob i haljinu u njemu. Tada se anđeo pojavio i rekao da se ne plaše, jer je Hristos vaskrsao kao što je govorio da će se dogoditi. Još im je rekao da odu u Jerusalim, da svima razglase ovu radosnu vest. Jeste, odlično. Ovdje smo rekli da su žene mironosice pomazale telo Gospoda Isusa Hrista, da su htjele da pomažu telo Gospoda Isusa Hrista rano ujutru u nedelju. Pošle su, bilo ih je nekoliko, ali jedna je najpoznatija. Koja je to? Kako se nas zove? To je Marija Magdalina. A ti si Marija? A ti si Marija Magdalina. O tako. Dobro. A šta se desilo kada je ona otišla u Rim? Martina? Ona je otišla u Rim da govori drugim ljudima o Vaskrsnom Hristu. Došla je do cara Tiberija koji je verovao u mnogo bogova, a ona mu je dala jaje neka Hristos Hrist. E, sada ćemo nastaviti dalje, a šta je rekao car Tiberije? Evo to Luka neka vam kaže. Car Tiberije je rekao, ako je zaista Hristos vaskrsao iz mrtvih, onda će ovo jaje postati crveno. Istog trena to se i desi. E, sada da čujemo, a šta bi, da li se pravilno kaže Hrist ili Hristos? Evo neka nam to Nataša kaže. Pravilno je Hristos. Dobro. Kako se pravilno kaže Hristos vaskrse ili voskrse? Evo Adrijana. Može jedno i drugo. Voskrse je srpski, a voskrese je stari izraz u našem jeziku. Da. A šta znači reč vaistinu? Evo Stefan neka kaže. Reč vaistinu znači zaista ili stvarno. Kada kažemo vaistinu vaskrse, potvrđujemo i slažemo se sa tim da je Hristos zaista vaskrsao. I evo još da čujemo do kada se pozdravljamo sa rečima Hristos vaskrse. Evo neka Lena kaže. Zato se pozdravljamo do praznika Vaznesenje Gospodnje, a to je 40 dana posle praznika. Odlično, divno. Molitva. Sačuvaj Bože sve dobre ljude. Mira i zdravlja nek svakom bude. Sačuvaj Bože, ne daj da strada neko ko voli i ko se nada. Nek beskućnici skrovišta nađu. Obuzdaj buru, sačuvaj lađu. Gde god da besni, ugasi vatru. Spasi palatu, cigansku šatru. Gore i ovo!
hleba, žednima vode, rešetke sprži, svima slobode. Podmetni šaku kad neko puca, ranjenom neka srce još kuca. Gore i dole, desno i levo, pomozi Bože Mario Djevo. Gore i dole, desno i levo, pomozi Bože Mario Djevo. Nek dođe onaj onom ko čeka i bolesnima pronađi leka. Molim te dušom, telom i hlebom, zastavu svoju pronesi nebom. Iscrpljenom podari snagu i zaljubljenom sačuvaj dragu. I napuštenom da nađe brata, otvaraj noćas nebeska vrata. Gore i dole, desno i levo, pomozi Bože Mario Djevo. Gore i dole, desno i levo, pomozi Bože Mario Djevo. Zakloni onog koji se krije, stani pred slepog pre provalije. I neka progran zavara hajku, pomozi sinu da vidi majku. Oprosti onom koji se kaje i daj da ima onom ko daje. Pomozi Bože onom koji brani, ko brani on je na tvojoj strani. Gore i dole, desno i levo, pomozi Bože. Glase pronese, anđeo uskliknu, Hristos voskrese. Od čudesne vesti nebo se zatrese, dok pevaju zvezdice, Hristos voskrese. Zemljom se razleže, Hristos vaskrse, srce mi šapnu, zaista vaskrse. Pozdravimo Spasitelja, njegova je bila želja, da nas vodi ljubav, vera, nada, čovečanstvo neka celo, Isusovo sledi delo. Hristos vaskrse, vaistinu vaskrse. Vaskrse. Dolazi nam i ta sveta nedelja, puna zdravlja i veselja. Vaskrs će nam stići, kroz svaku kuću ići, obojit će jaja i blizdat će osjaja. Kucat ćemo se čilo i svima će biti milo, što nam je Vaskrs došao i u svaku kuću ušao. Slavit ćemo Hrista dok sve blista, i kuća i duša, jer sve to On sluša. Hristos Vaskrse! Vaistinu Vaskrse! Ćao, jel možda nam se predstaviš? Mogu. Ja sam Luka Simić. I šta si, Luka, ti za danas lepo pripremio za današnji čas? Ja sam za današnji čas pripremio tempere, četkicu i jaje, kuvano. I tvoj zadatak je danas da ofarbaš jaje, da ga ukrasiš? Da, za Vaskrs. Jel voliš da ukrašavaš uskršnje jaje? Da. I jel pomažeš mami kući kada ona sprema za Uskrs i kada ukrašava? Da, volim da pomažem mami i dobro mi to ide. Dobro. Ja sam Anja Đogoz, danas sam pripremila korpicu za jaje. I šta ti se bilo potrebno, Anja, za... Šljokice, tempere i salete. Dobro, ti ćeš nam pokazati na kraju kad završiš kako to sve izgleda. Ćao, jel možeš ti da nam se predstaviš, da kažeš šta si za danas spremila? Ja sam Andrijana Stikić i za danas sam pripremila korpu s jajima.
I šta ti sve, Adriana, bilo potrebno da bi ti ukrasila svoju korpu? Pa trebao mi je karton, tempere, šljokice. Dobro, vidit ćemo na kraju kako to sve izgleda. Ja sam Ana, danas sam pripremila karton, kreš papir i sjaj i pravimo korpicu za jaja. Ti šta si za danas pripremila? Ja sam Anđela Đurović i pripremila sam jednu čestitku za Uskrs i sve što mi je trebalo jeste jedna olovka, papir i gumica. Ja sam Adriana Kostovski, ja sam učenica 4. razreda i za danas sam spremila jednu korpicu za jaje od čaše plastične i trave. I za to mi je trebalo sa šljokicama da ga ukrasim. Ja se zovem Stevan Denić, za današnji čas sam pripremio jedno jaje, tempere su mi za to trebale, četkica, u čaši jednoj voda i masti na volju, pa bojiti. Dobar dan, ja sam učenik 4. razreda i zovem Stefan Veselinović. Za ovo su mi trebale tempere, čaša s vodom, i trebale su mi četkice. Ja radim jaje. Ukrašavaš jaje. Jel voliš da ukrašavaš jaje i da pomažeš svojim roditeljima kad pripremaju se za Uskrs? Mnogo volim. Dobro. Mi smo učenici 4. razreda. Ja sam i on je Luka Marjanović, ja sam Lopačić Bojan. Za ovaj čas smo pripremili jaje. Za to su nam trebale tempere, voda i četkice. Volim da ukrašavam jaje i da pomažem roditeljima. I to bi bilo sve za sad, a ja bi morao da završim ovo, ako bi mogla. Pa eto, ja sam Luka Marjanović. Ponovi samo. Ja sam Luka Marjanović, pripremio sam jaje, bojim se njim. I za ovo mi je trebalo voda, tempere, četkice, bojice, kao što vidite, i mnogo volim da ukrašavam jaje sa mamom za Uskrs i to je to. Da se radujete Uskrs? Da, jedno čekam. Bravo, ajmo dalje. Mora jedna devojčica, ko ide na trening? Ja sam Danijela Kovačević, učenica 4. razreda, cvetam vaskršnju čestitku. Potrebne su mi olovke. Ja sam Sara i učenica sam 4. razreda, radim vaskršnju čestitku. Potrebne su mi bojice, flomasteri i voštane boje. Bravo, Sara, hoćeš da nam pokažeš malo šta si odradila? Ja sam Nataša Savić, učenica sam 4. razreda i za danas pravim vaskršnju čestitku. A možda nam kažeš, da nam pokažeš i nam kažeš šta si sve ovaj, ponao materijala sa svoju čestitku. Za ovo mi je trebalo drvene bojice i olovke i gumice, ništa. I šta si ti nama tu nacrtala? Pa ja sam nacrtala dva zvonceta i napisala Hristos Vaskrs. Odlično. Ja sam Maja Ribić, učenica sam 4. razreda. Danas sam pravila čestitku za Vaskrs. Za to su mi trebale voštane boje, drvene boje, jedna olovka i gumica. Možeš da okreniš da pokažeš. Ja sam Dragan Balanok, učenik 4. grada 4.6 i pravim vaskršnju čestitku od voštanih bojica, drvenih bojica i jedne gumice. I Ja sam Nataša Milivojević, danas sam napravila čestitku za Vaskrs. Bravo, ja se zovem Marija Kujundžić i danas sam pripremala čestitku za Uskrs. Za to su mi bile potrebne drvene bojice, olovka, gumica i šestari. Jesmo li se spremni? Da. 3, 4, sa. Ljudi, likujte, narode, čujte, Hristos vaskrese, radost donese. Ljudi, likujte, narode, čujte.
početku. Blagodarimo ti, Bože, što si nas udostojio, tvoje blagodati ne smo primili učenje. Blagoslovi naše roditelje i učitelje, koje nas vode ka poznanju dobra i daj nam snage i moći da produžimo učenje. Amin. Molitvama svetih Otaca naših, Gospode Isuse Hriste Bože naš, pomiluj i spasi nas. Amin. Sedite.